Roždestvo Hristovo i vaskrsenje Hristovo pupčanom su vrpcom vezano jedno za drugo. Onda dođu ljudi i pitaju ko je veći praznik. Kako to da merimo? Bez vaskrsenja ne bi bilo vaskrsenja da ne bi bilo rođenja. I rođenje obično čoveka ništa ne znači ako nema vaskrsenja. Sve je to povezano, sve je to plan Boži da spase čoveka. A ljudi su opet prihvatili Boga među sebe i merili ljudskim merilima. Nemojmo to da radimo. Jer kada merimo našim merilima, onda smo sposobni i Boga razapeti. Ako smo razapeli Boga, onda se razapinjimo međusobno, tako? Gospod Isus Hristos je bio bezgrešan, a mi ga razapeli. Šta, sad nećemo popove, sad ćemo da volimo popove. Sad ćemo da volimo svoju rodbinu, sad će, svi ćemo živimo ljubav. A vamo smo Boga razapeli. Ima da nađemo manu svakome, a i Bogu. On je gord, on je obražen, on je ovakav, on je onakav, izvodili svedoke i na kraju slagali, on diže bunu tu tamo, on tu cepa našu zajednicu. On tu pravi raskol među nama. I osudiše Hrista. Počuvaj sad, hora Bogoborski posud.